Ja sam od uvek voleo pisanje i književnost, ali sam počeo da pišem u onom trenutku kada sam shvatio da mi sam posao i samo posao sudije ne daje dovoljno prostora da kažem sve ono što mislim, sve ono što vidim u društvu, sve ono što osjećam. Sudijski posao, s druge strane, zaista daje materijala za triler, pogotovo kad se bavite krivičnim pravom, stalno ste na izvoru nekakvih novih slučajeva, nekakvih novih ljudskih sudbina, ali bi isto tako bilo pogrešno zaključiti da je sve što se dešava u sudnici, u tim brojnim slučajima, dovoljno zanimljivo da vi samo prepišete i prenesete u triler kako obično ljudi misle. Većina tih slučajeva nisu uopšte tako zanimljivi kao što to deluje onima koji se time ne bave, ali kada se pojavi nešto zanimljivo, onda to zaista postaje zanimljivo da može da se pretvori u nekakav možda dobar roman i dobru fikciju sa tim elementom. Isto tako, često kažem da ta dva posla, posao sudije i posao pisca, su veoma različiti i pre nego što krenem da pišem, ja, kako volim da naglasim, ja taj šešir sudije moram prvo da bacim jako daleko, da bih se pokušao pretvoriti u pisca, jer su to, kažem, dva potpuno različita stila pisanja, dva različita razmišljanja i uopšte dva različita poimanja sveta.